Pa ja sam Kamberi Meti, autor romana Grad Bola. Imam 19 godina. Nedavno sam izašao iz doma Duško Radović, tamo sam bio 7 godina. Od 12. godine sam bio tamo. Živo sam proveo po ustanovama i u kolektivu. Izborio sam se, bilo je teško i male su šanse bile, ali opet ispao sam junak Božji, što se kaže, i ponosan sam na sebe. Živio sam puno teško u mlađim danima. Bio sam u tri hraninske porodice, kratko. Ne mogu da posebno odvojim neki trenutak koji je najteži, jer sve je to bolno, razumeš? I sve je to, ne postoji merilo za tako nešto. Izašao sam iz doma, praznik sam creva, pisao roman, ali se nisam predao i nisam nalazio izgovore. Ja sam i kockao dosta sa malo godina. Trošio sam puno para na kocku i sve to, ali sam se opet izborio sam sa tim jer je ovo veća kocka. Jer je ovo veća kocka i napišeš i bude ti lakše. Upisat ću fakultet, smer socijalna politika i socijalni rad, ili ovdje na filozofskom fakultetu ili u Beogradu, vidit ću, zato što imam podlogu za to. I moja obaveza će biti da pomažem drugoj deci.